I pošto ljudi, dobrodošli u danas moj novi video. Danas ćemo da igramo Truck Simulator Evropa 2. Kao što vidite, malo sam igrao, zovem se Darko Car 69. Level sam drugi. I idemo, krećemo, nije loša uopšte igrica. Tako malo da snimim što, vidjet ću da izbacim još koji klip parkour. Biće ovde nešto, opet preskačem u moje nasilje ograde, pa onda ko škole popnem se na neki zid. Evo, slušajte kako to pali. Mašinerija. Samo ćemo jednu vožnju da odradimo. Ma ne veze. Nemamo ljudi goriva izgleda. Ma ne veze, samo tako. Op. Da uzmemo. Uzet ćemo ovo. Oćemo. Što neće. Da vidim samo koliko koštaju kamioni. 60. Bog se javio, bio šta. Znači tu ga ne možemo, ovo možemo. Nismo i dalje uzeli. Dobro, idemo, idemo. A da ćemo morati ovo. Idemo do Berlina. Sad ćemo mi to začas. Op, što se. Tako, što je to da naš mali kamiončić. Idemo. Samo moramo još da se parkiramo. Čega je vega, normalno. Ima to vi to gaš. Imamo ovde i brisači. Mada to ništa ne služi, ali ajde. Ali nove reklame nerviraju. Up, ima. Ništa se zaleti. Tako, prikačilo se. Idemo. Ovde nam je mala mapa, pored volana. Ovo, Rikverc. Sad ćete mu vi čuti sirenu. Gde još ženi svoga sina? Up, idemo. A i ovdje ima gore iznad ovog gasa, kao što vidite. Ovo da samo daje gas. Samo moramo preko 60, tako. Idemo. Sada, kao što vidite, to je samo. A ovo ovdje znak za prđenje. Šmigavac. Opa, kako letošmo ljudi. Mi imamo tek 4000 samo. Evo da ćemo da se zostavimo. Ja mislim onaj ode. Nema nikog iza nas, dobro. Šta tu je ovo? Ne, šta se ovo samo gasi, bliž pri. Idemo niz brdica, opa! Vidjet ću malo para da zaradimo pa da kupimo neki novi auto. Nisam htio da instaliram, kako šta će mi da ovako da prelazim. Ujako, op, ene udesa, ene, pa kad ove reklame smetaju ljudi, ovo je... Kaže ću ovo nazad. Čera to napred bre, svi odmah ako niste, like, share, subscribe odmah, pišite dole komentare što hoćete još, zapratite me na Instagram, Darko Milanović 807 odmah, da stignemo do 200, ko me bude zapratio dobija pozdrav u sljedećem klipu. Op, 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 a video op,
Ali sam ja šofer, ja ne znam kako ću ja da polažem. Urad, samo za automobile, neću ja kamione. Op. Ura, malo da sviramo. A laše će ali zuje ova njegova svirena. Evo, ovo budam i uvijek ovako zajeban, uvijek se... Pa ne, vidite da idem po travi zbog vas, a budala. Ko njima dade vozačku, meni to samo zanima. Idem op. E, tako. Da se ne muči. Idemo. Op. Ma kakva crna memorija, o čemu ovaj? I koliko još imamo. Gdje smo mi, ajde. Ala šećera, pa ljudi vidite gdje smo mi, pa mi se tek malo pomjerili. Imamo mi još dobrih jednih 5 minuta. Ajde, ala šećera. Može li ovo brže? Đo, gdje nije ovdje moj jugiće, ne? Nismo još mi stigli. Ovo mi se dešava, idemo, kakve reklame više. Ajde, daj, gle sad ovo. Bum, gle sad kad obrza. Joj, gdje nije ovdje sad moj jugić da uda. Imam da pičim preko 200. I tove reklame me gore nerviraju. Ne znam, malo koči to zato što nema memorije. Na mene budale policija me mogla kazniti, nisam upalio svjetla. I polako stižemo ljudi do stotke. I to ovdje dole piše koliko idemo na sat. Up, up, up. Evo, pogledaj, ovome se kod mene čuje još jedan neki šleper. Naravno, naš je brži. Samo što... Pa evo ljudi, stotka. Idemo. Ako ode, znači stotka, onda idemo mi do 100k subscribera, odmah. Opa. Ma joj, kaki mi crni šumaheri. Ju. Op, op, op. Ju, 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 ju. Gled. Pa ne, mama, ne kaki mi. Kuda smo se mi provukli, nismo ništa polupali. Nismo ni udes napravili. Što mi ide sporo, a ja ću ako stisnem gas, ako bude šta brže. Čujte vi taj gas. Ju ljudi, pri kraju smo goriva. Jedan benzinsk, nema veze, nama će se to samo. Samo. Izbaciti da moram ili da kupim ili da gledam video. Meni je bolje sad da gledam video jer skupljamo pare za drugi kamion. Šleper. Mislim ja ga iscugo do kraja ovo. Ovo mi možda izdržalo dve vožnje ovo gorivo. Pa dosta bogam. Žmigavac. Normalno. Toliko sam se ugasi, sam tako. Hop. Idemo, pa kuda mi prolazimo? Ne, ljudi, ugasi nam se auto, aj bar distrošim ovih 80 na sat. Džaba ja stiskam gas. Čekaj. Tako, moram upaliti da smo ostali bez goriva. Javljam, ja vam se javljam kad zapravo. Evo ljudi, nastavljamo našu vožnju. Evo, krećemo ljudi, natočio sam gorivo. Ugasimo ove žmigavce, idemo.
A kud ovaj pretiče? Kud ti? Aman bre, kud pretičeš? Meni nije jasno kak ljudi mogu tako da pretiču. Idemo i mi dole skrećemo, nažalost. Opa! Opa, gle! Ma šta je ovo? Što vi u redu? Kakav crni udes? Ideš, Đuđo, ajmo. Koliko? 90 na sat. Ako meni bude pisalo 99, meni svaka čast. Idemo sad. E sad će još malo da dođe 80 km, pa će onda da vidim koliko nam još ostalo. Je soda, boga mi usko. Idemo. Gdje na... boga mi, stigli smo do kraja, ljudi. Je baš banja. Skoro do kraja. Gle, što brzo piči. Ju. Pa šta rade ovi nazad, šta nas udaraju ovako? Idemo, ajde, brže. Hashtag ja šofer, niđe veze, nemo. Ljudi, grmi. Te kad upalim brisač, imam ovakvu verziju, sporo, imamo i bržu. Pa gdje mi? Kako me ovaj semafor zajebava? Neka neće mak matu i trošku. Jeste li vidjeli ovaj grob? I neće ti javala sastajat. Jel žuto dok se ovo kamionče pokrene žuto svjetlo. Idemo 80 na sat. Evo vidite ono tamo zeleno, to je naša destinacija i tu ćemo onda klip da završimo. Op. O, laše će. Ovo je automatsko parkiranje. 4000, okej. Vidimo. Kaka crna prikolc, koliko sad im... ne, vidi ovak, pa što radi, što su zalijeći. Koliko mi sad imamo para? Ima ne. Da li se vidi to u šopu, koliko mi imamo para? Vidio, možemo naš... Vidio, Lada, možemo našeg kamiona da napravimo. Ja pojma, ljudi, ne znam koliko mi imamo para. Ne, kanke, tako. Ja se nadam da bar imamo nekoliko. Bar jedno 40.000, tako. A ovo, ljudi, košta 60.000. Ovo 8.500, ova jedna prikolca. Kupit ćemo. Nekada vozimo malo i tu. Ja sam pojma nema koliko imamo mi para. I to bi bilo to od današnjeg klipa.